Test, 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 test. Test, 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 test. Test, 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 test. Test, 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 test. I dobrodošli ljudovi moji dragi, što bi rekao No Lifer, brate. Ajde vidimo šta kaže Burazir. Ovo je Ace Moka. Znači The Moka. fuck is that? Zašto se ovo zove Moka? Zato što kad ovo probam... Čekaj, to neko energetsko piće. namoči mi se tamo dole, razumeš, Ili oloži. kafa. Rotna kafa. Osjećam kako kreće. Nemo da pite energetsko piće, to sranje je, ono, blaga reč, ja kažem loše, brate. Ono, dobiješ dijabetes toga i srčanu bolest. Da mi biva masnije dole, znaš. Ovo je treći klip u serijalu Bukvalno kao njegov kosa masno. No Lifer, ne, kako se zove, kako je nastao No Lifer. Snimio sam 2 klipa pre, jebem li ga koliko ima, godinu i jače dana. Znaš, kad čovjek ostari i izgubi pojam o vremenu, tako da meni sad godinu dana dođe. Inače, koliko godina ima No Lifer? Ček da vidim. No Lifer godište. Da vidim što kaže Viki. Daj me sprdaš da moram da gledam tu. Evo ga. 2016. prvi kanal, a šta kaže koji je on godište, brate? 89. je godište No Lifer, brate. Brate. 89. Okej. Mator je, brate, dosta. Dođe ono kao mjesec dana, razumeš. Prolaze godine, meni to isto je. Gaming pre PC-a. Vi znate da sam ja ljubitelj. Inače, ja imam puno pravo da reagujem na ovaj klip, zato što... Dobro, ja sam 90. godište, ajde. I za gaming priznajem samo PC, znači samo desktop računar, sve Pa, ostalo sad. što Realno, kada je... sad ću da se složimo oko ovoga. Pre 2000 i recimo, ajde, 7. Pre 2007. mogu se kažeš da je Sony najbolja jebana stvar. Znači, ko je imao Sony pre toga, Sony i Nintendo su bili kao na top. I onda je krenuo PC tipa od 2006-2007 i od tad, brate, bukvalno je u pravu lik. Sada ne može ništa priđe PC ono. Sad ko ima konzolu, po meni je debil, majke mi. U pitanju gaming je za mene boranija. Da. Međutim, nije uvijek bilo tako. Tako da odlučih snimiti sad klip šta se događalo pre pojave računara, Ajde, odnosno čujemo. pre mog susreta sa Možda i sam imao slično. kompom. Nije gaming počeo Slično od iskustvo. 2003. kad sam se ja upoznao, kad sam dovatio komp, razumeš, u šake. I pre toga ga je bilo. Šta se koristilo tada? Sega, brate. O tome pričamo u ovom klipu. Kako šuri ovo je. Je li bila reklama? Rambo, CJ Rambo. Moj prvi susret sa gamingom, ovdje mi Okej. stoji telefon da znam o čemu da pričam. Počinje 1994. 94. buraz. Pa ja mislim da tad čekaj ima šta je. Je tad bio SNES godina. Čekaj. 90. Što ima rekao? godine. 94. Počinje Da, piše dobro. 1990 i... Ali dobro, fora kod nas što sve kasnije, bukvalno, ja sam Sony PlayStation Kids dobio tek 2000 i ne znam koje tamo, treći, četvrti. A dvojku sam tek 2000 tamo, ne znam, 6. i 7. brate, pa sam prešao na PC. Ali ajde, šta da se radi, tako uvijek kod nas, bukvalno. 4. godine. Evo ga mali No Lifer, Pogledaj ti ovo, pa mislim, samo da ne dobim treša copyright, brate. i jakna upasana Drip, u brate. trešu, jer to tako Drip. se nosi 94. Uglavnom, šta se desilo tada? Moj burazir, koji je stariji od mene, jel? Okej. I tad je bio stariji, dan danas je stariji. Da, logično. On je mlađi od mene, niko. Donosi čovjek nešto, neku kutiju, šarenu, Okej. lepu, nadrk... TV Games, a nije, u stvari jeste, čak i tad u to vreme, brate, bilo 128 Building Games. Se neko seća, kad je bila Sega, brate, pre,
pa odeš i kupiš onako disketu, a na disketi, brate, ono, clickbait, kao piše 200 igrica u jednom i ti uzmeš ubaciš disketu i ono, scrollaš i ono sve isto, tenkići puta 20, brate. A, brate. Ili vidiš neki dobar clickbait, upališ disketu, ono, ne znam, brate, neki krš najgori mogući. Trkanu, razumeš, nečim raznim nekim akcionim pizdarijama i iz kutije vadi uređaj. Kači Šta je ga ovo, brate? na TV, Čak ja nisam Mark vidio. J. Niš, Ok, u pitanju TV je ovo bio jesu. TV koji je imao moj deda. Da, isto ovo, dobra stvar ovih starih TV-a, sećam se, evo, brate, ja sam bio gledao MTV na sličnom TV, dobro, malo novi od ovoga, to jest malo više novi, ali isti oblik, isto sve ovako, ovi težak ekran, brate. I sećam se imalo ovdje, se pojesi kontrast, ja se sećam Cartoon Network, meni tad Cartoon Network bolje izgledao sad, to jest bolje izgledao tad, nego sad na ovom najnovim TV-u, brate, majke mi, ove boje kakav TV ima. Da, jel tako, deda i baba. Crno-beli, znači ne kolor. I da, taj TV, ono kad ga Crno-beli upališ, TV. brate, čuo sam ako... Vadi dva džojstika. I onako krene struje kroz njega, Znači, brate. dve ovako motke, palice, kači u Dva dilda, uređaj. I kreću oni, mislim, nije jedan burazer, imam ih 4. I kreću Pazi oni koji nešto to gas na Life imao zastavu. da Ture. njakaju nešto, To je trke, snjegovi. te razumeš, te motke, te, kako se kaže, te Palice, štapove, palice, nešto, nešto se glupiraju. Ja kao klinac dolazim, reku, šta vi, sad znaš, meni ništa nije jasno. Gledam šta je ovo jebote, vrate, šta oni rade tu pičku materinu? E. Bura. Kad bi No Lifer prestao da psuje u svakom klipu, on bi, ja mislim, bio jedan od, znam kažem, najboljih. Mada realno, ko je kod nas najbolji youtuber, kod nas su svi sranji. Ali bio bi u top, ono, najboljih youtubera, imao bi i sponzore i sve, brate, kad bi, ono, spustio loptu malo. Kad sam ja skontao šta je to, ej, jebem li ti lebac. Ja do tad znam, TV služi da ti na TV-u gledaš ono što Dobro. ti pusti Slobodan Milošević da gledaš. 3 kanala, 4. Kad sam ja video da ti možeš... Ao, brate, kad se setim, ja mislim da klinici nikad neće da znaju tu muku. Čekaj, brate, kako beše se zove? Ja mislim da je bio BK crtači. Čekaj da vidim. Jeste, brate. Čekaj. Klinici nikad neće znaju ovu muku, brate. Morao si da ustaneš... Čekaj da li ima, brate. Treba si da ustaneš... Jeste, evo ga. Najči crtani, brate. Hugo, da. Da, morao si da ustaneš u 9 ujutru da bi gledao crtaće. Posle toga bukvalno nemaš ništa, imao si vesti i imale neke tamo shit serije. Ali sad ću kažem ko najbolji crtač bio. Najbolji crtač BK je bio ovaj, brate, X-Men. 90s. Da, brate, evo ga. Ovo. I čekaj, ima još jedan. Action Man. I Conan, brate, Conan Simerijanac. Čekaj, Conan 90s. Evo ga. Brate, evo ga Zula. Se Zula beše zove. Najjači. Ko je gledao ovo, nek baci dole u komentare ovaj neki emoji cool. Ja ne znam što drugo pišem, brate, za ovo. Ovo je top tier nostalgija. Čekaj, se vrati neko. možeš da kontrolišeš šta se dešava na TV-u. Jebote Bogu pičku. Sad u tom trenutku ja nemam pojma ništa, znači ne znam ni šta je konzola, ni šta je gaming, šta je bla bla bla, razumeš? Mislim šta zna dete ono malo, razumeš? Da. To je zapravo bila konzola koja se zvala Rambo. Rambo, brate. Šta je to? Izgledala je evo ovako, znači... Jao, ovo je kao Atari. Čekaj, Atari beše bio takav. Atari. Ja mislim da je Atari izgledao tako. Jeste, na tu foru Atari, ali jeste, brate, Atari. Sjećam se Atarija. Pošto sam ja 94. Ja mislim da sam vidio Atari jedan period kao klinac. Evo ga, da. Sjećam se. Imao sam neke igrice za ovu konzolu, ali nisam imao konzolu. Da. Ovo je Atari, znači on je imao kopiju Atarija. Logično, mi smo imali Sega Mega koja je kopija, brate, SNES-a. Ili onog Nintendo Totalno kasnije. retro, mislim, liči na sve, samo ne na Dobro, konzolu to je današnju. Nintendo, ali kao SNES. Ono što danas podrazumevamo pod konzola. Znači imala je neka dva džojstika i to baš džojstika, znači dve palice i na vrhu ove palice je bilo dugmence. Sećam se dobro dan danas da sam se jako mučio da palcem pritisnem to dugmence na vrhu tog kurca, tog džojstika.
Zato što, mislim, razumeš, Izvinite ako mi je ovdje prosto tako, nemam ako mi skoči tako klip, zato što streamujem sad preko jednog monitora i onda proveravam s chat s druge snage u strane. šakama da pritisnem to. Znam da sam nešto pokušavao s 2 ruke. Znaš, da bi prosto reagovalo, ne možeš da igraš igru ako ne drkaš to sranje. Da, brate, koliko su to bili kontroleri to je sranje? bila konzola Rambo, naravno sad sam shvatio, našao sam po netu da je to bila neka Atari. kineska kopija, nema mnogo Da. informacije uopšte o toj konzoli. To je bila kineska kopija Atari. čuvene Atari Da, bio sam pravo. 2600 konzole. I evo kako su izgledale te igre, znači druže, ovo Evo ga, ovo je kao smešno Donkey Kong, gledati. brate, ovo je kopija Donkey Konga. Sad zamisli kako to izgleda na crno-belom niš televizoru. Ujebote. Ali mislim u to vreme jebi ga, to je bilo wow. Kako mogu sad se priključiti uopšte? Ima tu zanimljivih stvarčica. Ta konzola, taj Rambo, je neka kineska kopija, kao što rekoh, Atari 2600 konzole. Da. Rambo konzola je već tad bila Old. toliko retro, toliko Da. prastari uređaj u svetu tadašnjeg gaminga, zato što je Atari original 2600 po kome je ta konzola rađena, 90-ih. zapravo konzola iz 1977. 70. I te igre koje smo mi tada igrali su bile Au, iz 77. brate. godine. Druga zanimljiva stvar što mi tad nismo... Prodaš da je, čekaj bre, kada je izašao Super Mario, jebote? Super Mario Bros. Date. Ne bre slike. 85-a, brate. Čekaj, a Donkey Kong Date 81. Da, evo ga. To je ono što vam sam pokazivao. Mislim, ovdje ne izgleda tako, ali ajde. Posle tek na Segi izgleda ovako. Au, brate. Koliko sam ja old u stvari. Koliko je No Lifer old, on je stariji od mene. znali, jel tako? Da je te 94. godine već izašao PlayStation Cats, Da, koji je bio, brate, ono... da su srž, brate. 3 milenijuma ispred ovoga Ramboa, ali Inače, ko je imao Cats u to vreme? Ja, brate, sjećam se, ja skupio kintu za Cats. Ono, skupio sam, a to vreme šta dobiješ za školu, ono, 50 dinara, brate. Ima nije ni 50, dobiješ 30 dinara za školu, ono, ne znam. I, brate, ne pojma kako sam skupio, ja skupim kintu i sjebe mi se onaj laser, brate, posle mjesec dana. Ja sam bio u bedaku. I sreće, posle toga uzem ono PC, brate. I to PC, ono, u to vreme je to bilo onaj Office onaj Pentium 4, mislim. Ali, brate, PlayStation Cats je bio GOAT i dvojka je bio GOAT, ali Cats mi je, brate, uvijek odlazi u kurac, ne znam zašto. Dvojku su pravili toliko jako da i dan danas da uzmeš dvojku, da je nađeš u garaži, da upališ im da radi, brate. jebi ga, mislim, mi to tad nismo mogli da znamo. To ono fat, Ja ono ću se debela, sa brate. PlayStation Catsom susreti tek mnogo kasnije. Šta se posle desilo sa tom konzolom, ja ne znam. Verovatno u su staro je gvožđe, razjebali, brate. da li nekom, nemam pojma. Koje I to je SMR. zapravo bilo moje prvo gaming iskustvo, znači tu sam izgubio himen, tu sam deflorisan sam kad je gaming u pitanju. Te Alright. 94. godine. Znači, on je 94. igrao prvi put. Dobro, ja sam tad rodio, brate. Au. Ja sam tek 2000, koja je? 2000... Čekaj, da je nešto. 2002. mislim, i treći sam počeo da igram. I to je bilo, sjećam šta je to bilo. Prva igrica je bila Super Mario i Dra Mario sam imao na... Da, evo ga. Imao sam ovo ja mislim da je bila Sega Mega, brate, nisam siguran. Ali ona stara Sega, ona crna kao Genesis. Čekaj. Kad je došao Genesis Sega? Čekaj. Ona je bila 16 bita, sad ne znam da li to bilo to ili sam imao Sega Mega. Ne znam, nešto to da. Bilo davno. Ali znači, ovaj Mario, običan Mario i pa se sad. The real OG shit. Buraz, kad sam ja ovo u to vreme skonto, što bi rekao No Lifer, mindfuck, brate. Ali bukvalno mindfuck. Ono, wow. Kao, znaš, ti pukneš u ekran, brate, i ono kao, znaš, tamo padne patka, what the fuck. Koji to bio mindfuck u to vreme. Da, brate, sjećam svoj glupi ker što se stalno sme, onako, kiki, čekaj, evo ga. This fucking bastard, brate, koja nostalgija. Onda od 94. do 98.
hajde recimo 8. je Nirvana. Što se tiče gaminga, znači ne postoji ni u kakvom obliku, A, zato što što to? jebi ga, mislim, svi znate, Aha, ne svi, ratno ali stanje. većina vas zna kakva je bila situacija u državi i da običan narod nije mogao da priušti Ni labovat. ni leba, kamoli konzole, računari ili bilo šta. Tako da gaming se Bukvalno klinici nikad neće da znaju struggle. Kad si imao, brate, se igraš sa kamenčićima, peskom, klikerima, brate, umiš klikere, pa onako uguliš palčeve, razbiješ se ko pička, brate, ono. Onako njakate se s onim klikerima u prašini po ceo dan. I s jednom loptom, brate, to lopta, ono, više je krpa nego lopta, ali ajde. Danas im je malo, brate, i premium Steam account i ne znam, brate, i free games i PC, ma idi, brate. završio 94. i onda ide pauza, znači ide ništa. Međutim, nije ništa. Bilo je nečeg drugog, gaminga u nekom drugom obliku, to ćemo Okej. da pričamo možda u nekom drugom klipu ako budete Opa. želeli da to snimim. Dakle, nije bio video gaming u pitanju, bilo je svačeg nečeg drugog. Sledeći moj susret sa gamingom bio je tamo negde 98. 9. nemam pojma. 98, okej. To su automati, kako smo ih mi tad zvali, automati za Automati. igranje. To je verovatno, bre, kako se zove, arcade machine. Samo automati. Šta je to zapravo? To su, kako se to pravilno zove, arkadne mašine. Da. To izgleda ovako. Recimo, vi verujem da znate kako... Da, brate, Galaga. Čekaj, kako se zove Galaga? Čekaj. Galaga. Jeste, kad pucaš one, evo je, brate, ovo je bilo isto jedna od prvih igrica koje sam cepao. Bukvalno sad gledam ovu sliku i čujem efekte, onako, pululululululu. Koliko bolesno, brate. Kako izgleda bankomat. Ovo ti je kao bankomat, ali samo ne da ti daje pare, nego da igraš I igre na uzima njemu. pare, brate. I to izgleda ovako, teško je kao đavo. Da. Znači to ako nema pola tone jebeš. Inače, evo ga X-Men. Inače, Konami u to vreme je pravio brutalne igrice. Znači, kad vidiš da izađe logo Konami, to je neki ili zajeban Street Fight. Evo ga a nije Little Enforce. Bila je jedna igrica, isto kao Duck Hunt, ali si pandur. I sjećam se da snimao na PlayStation, ne bre, na Pentium 4 to. Ne znam za arcade. Ali da, brate, fighting game s novom joysticku. Znači ideš dole levo ili dole desno i B ili A. I onda kao skontaš moći koliko ti je bilo hype. mi sve. Ili neki napravljen- mnogo zajebani, na primjer, sjećam se u Street Fightu, onaj crveni, brate. Kako ima on zajeban kombo, ideš dole, levo, na dole. Da, dole, levo, dole. Ne mogu sjetiti tačno, No, tako svaki nešto. od tih kuraca je bio napravljen od jakog čelika, zato što su ljudi koji igraju imali običaj da ga udaraju. Da, brate, ređuju. Bio ti avanturiste, budi malo koja duša iskrene. Obično pored tih arkadnih mašina stajali su i fliperi. Pinball. Znate šta su fliperi, ima na Pinball. Windowsu, ono, Da, da. ona dva kurca, pa loptica, pa ono Op, ne op. daš da Jesi to meni prebacili za levo uvat u desno, brate? upadne loptica dole. The Znate šta fuck? su fliperi, jebeš po mater. Sad, Paintball, brate. postoji jedan hak. Kad Okej. udariš fliper, možda promeniš smer loptice i na taj način da sprečiš da izgubiš, upadne dole. tako da ti ta loptica Da. ode u kurac. To isto pravilo su ljudi primenjivali i na arkadnim mašinama. Međutim, to ne znam. arkadne mašine nisu u sebi imale fizički lopticu, već to su bile jebiga video igre. Da. Tako da udaranje tih Aha, mašina nije kontam, doprinosilo kontam. bilo čemu, ali jebiga, ostalo je uvraženo. Da, ljudi su ono bili, kako se to kaže, tehnološki nepismeni, brate, u to vreme. Pravilo da ako ga lupaš ono što jače nogom, Da. kako god, da će da, ne znam, da E, će da... chat, jeste vi isto uradili ovo? Ako se seća pre oni stari računari tipa, ne znam, ono, Pentium 4 ono. I kad krene onako da vrti ono, seća se toga, brate, to je bilo isto onako, kao u fazonu, razmišlja se kao radi. A ono, bukvalno si bacio, ne znam, disk sa muzikom, on ima 5 pesme, brate. postigneš bolje rezultate u igri. Uglavnom, kako je ta stvar funkcionisala? Te mašine su u sebi imale uglavnom neke igre sa Sege, Da. Nintenda, Atarija, znači neke stare igre sa tih konzola, bukvalno su portovane u Ono. tu arkadnu mašinu. Street Fighter, King of Fighter, čekaj, ovo je jedna od jačih igrica. Ko se sjeća ovog lika? King of Fighters, čekaj, gdje je onaj lik?
Gdje je, brate? Čekaj, vidim da li mogu da nađem ovdje. Ne znam, ali ovo je bilo GOAT. Ovo je bila GOAT igrica. To, pa se sad ovo. Uh, Nije Guilty Gear, nego Samurai X Showdown. Čekaj, igra ovo. GOAT, brate. GOAT igrica. Jedna od jačih igrica. Ovo rasturao sam svakog u ovoj igrici, brate. To, i čekaj. Double Dragon, ali ne onaj Double Dragon, onaj čulici gdje se udaraju. Ne to. Ovo jeste GOAT igrica, ovo jeste jedna od prvih igrica koju sam igrao. Ali nije to taj, nego je onaj drugi, bre. Ako neko zna, mi ne piše u komentarima. Isto kao, čekaj, da nije ovo. Nije. Isto kao Street Fighters i King of Fighters, ali nešto Dragon se zove, brate. Imao je mnogo cool likove. Sam vata nostalgija, brate, da ne gubim vreme, ali... Dragon, čekaj, moram nađem. Dragon... Fighters... Da li to bio, brate, brate, Sega ili SNES? SNES je mislim da je bio. Nije, brate. Ako neko zna, neka mi piše, evo ga, Double Dragon, pa lepo sam mu kucao, brate. Evo ga, brate, evo ga onaj zmaj. Kad se borio s tim na krilima od aviona, brate. Evo, čujem je zmaj. Ovo je, bre, Ninja. Jeste, evo ga. Au, buraz, koliko sam ja lomio oči na ovo. Mene čudi kako su uopšte imamo oči danas mi ovi, što smo, brate, stare generacija. Jer su mi igrali, brate. Znači ti si morao ovo da pratiš. Danas klinici ne mogu da isprate ono 4K rezoluciju. Evo ga ovaj, brate, Ninja. Ja sam igrao ovog, čekaj. Ja sam igrao ovog sa kapom, s crvenom kapom i ovog dole pijanog Jackie Chana. Ta dva su mi bile najjače. Ovaj lik sa kapom i ovaj ovdje. Koliko ovo jaka igrica bila. Amon, jeste, evo ga, to je on. S njim se borimo na avionu, sećam se. Evo ga. Evo, brate, koja nostalgija. Sećam se, ovdje sam se mučio, brate, kog đuledo. Kakav smrad. Ček se vratim klip, koliko nostalgičan klip, brate. U pitanju je bio TV koji je imao moj deda, jel tako, deda i baba. Crno-beli, znači ne Čekaj, kolor. da mi live ide. Crno-beli TV. Ide live. Vadi dva džojstika, znači dve ovako motke, palice, kači u uređaj. Čekaj, bre, što me vratilo, brate. Postoji jedan hak. Nije doprinosilo bilo čemu, ali jebi ga, ostalo je uvraženo pravilo da ako ga lupaš ono što ja... Aha, dolje smo stigli. Imaš arkadne džojstike koji su se sastojali iz 3 ovako dugmeta, i jedne palice, koju drkaš ono najstrašnije, razumiješ, ono šamaraš je, brate, to je ono. Bukvalno da vodiš moć. Ovi su imali po 2 takva, znači 2 palice, 3 dugmeta s jedne, 3 s druge strane, tako da je moglo se igra co-op. Ili čak 4 neki su imale i da može dođe naš 4, recimo da cepamo. Sad postoji jedna kurvanska stvar sa tim arkadnim mašinama. Ljudi koji su iznajmljivali, ko je bio vlasnik to, mislim, zarađivao je ogromne pare, zato što su obično postavljali te arkadne mašine tamo gde dođu klinci. Znači, ako se samo načuje da će doći neka dečja ekskurzija u neki hotel, odmah dolazi Paja i postavlja arkadne mašine. Vjerojatno plati procenat vlasniku hotela, a on uzme deo. Uglavnom zna da će deca da se, brate, da sve one parice za uži. Ali dobro, šta, brate, to je win-win. Ti dobiješ zabavu, on dobije cash, dobiješ uspomene, on plati, to je to, brate. Dobili ono za džeparac, za ekskurziju, ima da daju na žetone. Da, arkadne mašine su radile na žetone. Mislim, nisu radile na žetone, radile su na struju, ali ti da bi mogo da igraš igru, ti mora da ubaciš žeton koji kupiš, jebi ga tamo kod tog nekog. Da, sad ćemo objasniti foru kako smo valjda će onda objasniti isto, ali čekaj da vam pokažem. Znači, prvo imalo, na primjer, izgubiš sve živote, na primjer, ono što sam pokazao, Double Dragon, izađe timer, 10 sekundi, i piše insert coin. Insert coin, SNES, sad idemo u SNES-u. I evo ga. I sad ti moraš da ubaciš coin, i čekaj, gdje je insert coin screen. Evo ga. Znači imao si timer i sad imaš yes, no. I jebi ga, brate, to je bilo mnogo zajebano. Naprimjer, izgubiš život na, ne znam, nekom levelu i ili ubaciš coin ili ideš kući, brate, jebi ga. I ono bilo kao fora, ko najbolje igra, dođete njega da gledate, on, brate, baja tu baci jedan coin i igra ceo jebani dan, ono.
brate, koji prodaje, Čekaj bre, šta je, palo mi kvalitet nešto. jel? Koji je vlasnik tih arkadnih mašina, ubaciš žeton i đulaš. Da. Kada pogineš u igri, moraš da ubaciš novi žeton. I sad, Bukvalno što se sećam se objasnio. da smo mi, kada igramo igre na arkadnoj mašini, maksimum svojih snage, svojih umeća, svojih veština, svoj život smo davali samo da ne izgubimo, razumeš? Da sa jednim žetonom igramo što duže. Znači, to je bilo, ne daj ti Bože da izgubiš. Ako izgubiš, to ti je kraj sveta, razumeš, to se ruši. Odeš, sine, Gotovo, brate, ideš ode kući. još, neći jesti sutra, brate, ono, nema krosana, nema smokija da kupiš ti sutra. Inače, znači kombo u školi što možeš da uzmeš, brate, to je burek i čokoladno mleko, brate. Nemoj da se neko svađaju sad sa mnom oko toga, brate. Čekaj, zašto mi gleda? Čekaj, nešto mi... Čekaj, levo, desno, napred... Aha, čekaj, nešto ovdje ne štima. Vidim šta je problem. Zamenio sam monitor i sad mi je ova kamera malo... sad bi trebalo biti dobro. Čekaj sad, gledam pravu kameru, gledam levo, gledam desno, jedno oko, ajde bre. Jedno oko, drugo oko, dobro. Izvinjavam se zbog toga. Ali, nešto mi se kraše OBS, ne znam zašto. Znači, Glupa grafička. koliko dobro igraš, toliko ćeš dugo igrati, tako su funkcionisale. Kad pogineš, moraš da ubačiš novi žeton. A da bi ubacio novi žeton, moraš da kupiš. I sad se dešavalo, recimo, da dođu stariji klinci. Ma broz, to je bio najveći gas. Bukvalno dođeš i uzmeš cijelu mašinu, jebote. Znači gledaju tebe, a sad to rade streameri, ono. Ali što najgore, sad ni streameri ne umiju da igraju, brate. Ja sam gledao, ma ne streameri, ne youtuberi, ne blague veze da igraju. Retko ko zna da igra ono lepo. Stanu tamo iza, razumeš? I čekaju da dođe neko mlađi da ubaci žeton. Da je đula. Kada mlađi ubaci žeton, dolaze ovi, kulturno ga udalje mašine, jel te? Onako za uvo. Skemuju klinca, I uzmu brate. oni da igraju sa tvojim žetonom. Ako se, ne daj Bože, pobuniš, ono, resetuju te od batina, razumeš? I sećam se, to je bilo na jednoj ekskurziji, recimo, ne znam, možda... Inače da, pre brate to vreme je bilo mnogo bolje. Ono, starijima nosiš vodu, kad igraju fudbal, odeš do pranice, kupiš sok, pa te ne časte nešto, brate. Ono, bilo mnogo cool. Sad ne verujem da postoji to, brate, realno. Sad skroz nešto drugačije. Sad nemaš klinice više na terenu, brate, uopšte. Kopaonik, slagaću, ne mogu setiti. Sećam se da sam ubacio žeton, ja i drugar, i sad kao da đulamo nešto, bemli ga šta je bila, ninja kornjače neki, nemam pojma. Najjače igrice, najjače. I dolaze, brate, stariji klinci, samo su stali ispred nas, razumeš, ono, dupetom nas odgurnu. Šta je, brate, ono, dete od metar i žilet, kako, šta da radim, znaš. Ja sad, međutim, ja tad još nisam shvatao kako stvari funkcionišu, znaš, mene su ospitavali kao jebi ga, mislim, ono, zakonovo, ono, država te štiti, znaš, ja rekao, sad ću ja, šta kao ti meni, znaš, ti ćeš da igraš kao s mojim žetonom, znaš, dođem ja se guram, kao, alo, hoću, to je moje, znaš. I tad je No Lifer prvi put bio bullied, da je bully him, brate. Zašto bi tviko jedno oko, vratno loše osvjetljenje. A ovo je šta sam teo. Jo, brate. Kad je uzeo Baja, znači to je bilo ovako, šakom, za grudi ovako. Tako me je gurno bata da sam, moj subjektivni utisak je da sam poleteo od te mašine, od automata, i da sam pao na pločice još da sam se klizao ovako, razumiješ, ono. Znači, Jackie Chan movie, brate. Mrš mu pičku mat, mrš! Ti mater mačio. Jebote, mačka skočila na prozor, crna ko đavo, jebem ti, gleda me s onim zelenim očima. Ti mater. Tad sam se Sujeverni No Lifer, brate. osjećao, recimo, kao da me je odveo neki dlakavi, ogromni čika i iza sena i
unesrećio mi detinjstvo, jel? Sve u svemu jako frustrirajuće gaming iskustvo, baš zbog tih usranih žetona, što znaš da ne možeš da igraš koliko ti hoćeš, nego, brate, koliko platiš, toliko se sladiš. Znači, jako Koliko para, toliko podmuklo, muzike. baš podmuklo. Recimo, da su podmuklo... Sad će neko pre u igronici, brate, kad je bio samo Sony, nije imalo računara, nego samo Sony. I dođeš, brate, i platiš i... Ne znam koliko je bilo, ja mislim da je bilo baš jefto, sad je nešto 20 dinara, brate, 30 dinara. I dođeš sa ne znam koliko, 3 drugara, 4, i tu upoznaš još neke random likove, brate, i na kraju ono svi igrate zajedno, ne znam. Meni se nikad nije desilo neko bully, brate. Ali i bijem liga, možda on iz nekog tamo dela BG-a, nemam pojma. podmukli kao što je Trovo danas podmuklo, eto. Međutim, Podmukli, brate. kako je to bio tada jedini način igrati video igre, nisam mnogo da biram. I to doba arkadnih mašina u mom životu trajalo je do recimo neke 1999. Još smo u 900 Kada nekoj. jednog dana, to jest jedne večeri, idemo ja i Burazer u igraonu, kao i, pošto smo imali običaj tako jednom nedeljno da odemo, jel? Idemo u igraonu kao sad Klasika. naš te automate, te arkadne mašine. I sad ja vidim onako naš ono grandiozno poređano tamo, jel, kod ovog Neše. Bio je neki lik koji je držao igraonu, zvali su ga Neša Nakarada, ne znam što su ga zvali Nakarada, čovjek uopšte nije ružan, lep čovjek, mislim, normalan čovjek. Lep čovjek. E da, ali to je najjači deo, vrati, tokom dana leti, znači kad je leto. Tokom dana uštekaš se u igronicu, ne znam, igraš, tad sam igrao Counter 1, čak nije bio Counter 1.6, nego bio Counter 1.5, brate, ono što ima onako kontranož, i gde se onako puške menju, onako ful, znate onaj prvi, gde Aztek ima kišu, taj deo. Tad se pikalo to, znači odeš tokom dana u igronicu, kad je sunce, i čim, brate, padne sunce, sidite na fudbalu, brate. To je najjače bilo. On je bata obeležio detinjstvo svih nas, ono. Gamersko detinjstvo, gaming nam je usadio u glavu. Uglavnom, otišao ja i Burazer i sad ja vidim nešto novo je stiglo. Opa. To novo izgleda ovako. Jedan stočić. i Sony, brate, stočić, Sony. Mali ovako nizak stočić. Sony. Ispod stola neki uređaj. Kec. Sivo, belo, belkasto, sivkaste boje. To je to, brate. I dva neka sranja džojstika koje držiš ovako s dve ruke. Da, brate. I dve stolice. Ja gledam, evo te. Bukvalno tako je bilo kod mene. Isto ti kockasti, znamo kažem tenjeri, brate, šta mi je, prso. Kockasti TV, Sony i tako neke, ali bile su one, sjećam se brown stolice, onako klasika one. I dole pločice, onako igronici. Tako je bila bukvalno svaka igranica. Igrao se PES, ne znam što sam još igrali, Crash, koje biš igrici im za PlayStation Kid, zaboravio su. Pasim, ni šta je ovo, brate. Kaže Buraza, probam ovo, brate, ovo je do jaja, brate, znaš kako je ovo dobro. Mare, koja je serija, bre, pogledaj ovaj, brate, kako je moćan, vidi koliki ovaj arkadna mašina, ovaj Da, brate. Težak ko đavo, šareno, svetli, puca ono, razumeš, nešto svira, nešto, znači igram ovo sranje, bre, šta je, bre, ovo kujkurac. Ne izgleda mi reprezentativno, znaš. Kaže, majde kao ovo je do jaja, brate. Sednemo mi, bate, a to... Tamo je wild attack. No lifer used the surprise attack. What the fuck? Šta mu bilo, bre? Jeboti pas, majku, pičku. To je, bote, da li ću uspeti da snimim ovaj klip. Buba, ona stonoga, ona ultra brza, jebo je pas mater. Sharingan, brate. A to je PlayStation Cats. Buraz. Ma da li je moguće će mi izbaciti reklamu u sred klipa, brate? Ljudi, donirajte da mogu da kupim Adblock. I jao, Sonic Cats intro. Tiriruru. Majestic. Jebote, dan danas se naježim od ovog zvuka.
3D igre. Znači, tad sam prvi put u životu vidio Medal of 3D Honor. igru. Znači, Medal of Honor. igra u trodimenzionalnom svetu. Da. Rekao, brate, kako bi se zajebo da sad ovo nisam isprobao. Znači, Baja je doneo jebiga PlayStation, jedno 5-10 komada. Možda pola, možda sam ja Non kakvih. copyright muziku poznaje. 99. godine. PlayStation Cats je izašao 94. Znači, mi Da. smo ga skontali tek 5 godina kasnije, nebitno. Sedimo, znaš, jedan pored drugog, svako po joystick i cepamo. Sjećam se da je prva igra koju sam tada cepao. Ali da, jedna mana kod PlayStationa, sećam se, na primjer ja sam imao prvu Nintendo, pa sam onda imao PlayStation. I fora kod Nintendo imalo je 4 joysticka. A kad je PlayStation bio, imalo samo 2, ali zato je joystick bio toliko brutalan. Sjećam se, ja sam te joysticke koristio čak do 2000, brate, lupiću, ali 2014, ja mislim da sam igrao PES 2014. Ja sam te joysticke konvertovao posle na PC preko onog konvertera, ako se neko seća, ima onaj trouglasti konverter. Brate, ja sam te joysticke koristio 2014 sa Sonic Cats. Bio Need for Speed, Hot... Hot da, tako nešto, Hot Pursuit. Pršuta. Cats, Da, evo ga onaj most. Popularno, nemam pojma. Need for Speed neki je bio. Posle toga sam igrao, to je smo igrali, da li FIFA, da li PES, šta Da, je tad FIFA, bilo, FIFA, ne FIFA. znam, ne mogu, neki fudbal je bio u pitanju. Onda Crash, trke, prijatelj. Uuuu. Pa Crash, onaj Bandicoot, smrdljivi, na kom sam dušu ispustio, Cats. Da, inače ako hoćete da igram, imam ga na PC-u i to reworkovana verzija, tako da mogu to da igram na live ako hoćete. Pa onda Crash Bash smo cepali, vrate, ko ludi, ono. Sjećam se da sam kukao Kevi da mi da pare da Ali brate, ovo je najjača igrica, čekaj. N64 Mario Party. Mario Party na ovoj bre. N64, brate, šta mi danas ne mogu da pričam. Najjača igrica. Zatim Mario N64. Evo ga. Kirby. A da imaju Mortal Kombat. Imaju Mortal Kombat na 64. Mortal Kombat. A realno 64-ka Nintendo je tad bio, brate, meni mnogo bolji. Mnogo bolji. Ali jebi ga, grafika je bila na PlayStationu bolje. A što se tiče igrica... Čekaj, kada je izašao Nintendo 64? Date... Čekaj. 96. A Sonic Cats 99. Tako nešto. Šta bre Šta? Zanimljivo. Ja se sećam, možda, zato što kod nas, brate, uvijek se kasni. Ja sam prvo bukvalno imao Nintendo, pa tek onda Sony PlayStation. da ono, pošto imao sam fore svake nedelje po sat ili po 2 da se razvaljujemo od igranja, znaš. Mislim, danas, brate, provedem pored kompa 15 sati dnevno, ne Ujevo ti. Ali tad mi je bilo, brate, ono 2 sata, to, živeo sam da dođe, nemam pojma, subota, da idemo, brate, da džulamo Sony. Onda Army Man, Metal Slug. Metal Slug, Road Rush. Joj, brate, ne mogu Road se Rush. sjetiti sad koje su još igre, bre, bilo sad stavi mozak, jebote. Se neko seća one igrice na Sony PlayStation 1, čekaj, Samurai... Kako biš za te igrice? Čekaj, evo je. Koliko je ovo bila brutalna igrica, čekaj da nećem. Nije bre Soul, nego nešto drugo, nešto na K, brate. Jao, čekaj, ja mislim sam je našao. Kako se biš zove te igrice? Evo ga, Tenchu. Čekaj, mislim da je to to. Jeste, evo ga, kad može igraš kao na žena ili kao na lik. Jeste, evo ga. Evo ga, lik kao žena. Evo ga, brate. Ne, to je dvojka, ali dobro to isto. Ovo je bila brutalna igrica. Čekaj, što još ima ovdje što sam igrao. Neću gubim vreme, ali većinu ovih sam igrao, brate. Ovo je dobra igrica, isto.
Onaj zmaj, kako se zvao? Spyro. Spere mu ga. Ne, onaj roze neki zmajić. To smo cepali. Kako nešto se zove, Spyro? Bilo igara, Jackido, jao! Tu igru Jack- sam našao. Čekaj, i šta ću više da to? snimim. Ili Gekido, kako se zvala. Ne, čekaj prema što nastavim. Ovo ću skinem reworkalnu verziju ko nije igrao do jaje. Ali uzima mnogo, oko 50-60 gigabajta. Ali skinut ću igrać na live-u. I čekaj šta biše Jakiro. Jer to biše onaj... Čekaj, brate. Šta biše to? Ovaj no lifer me zajebao. Ali znam šta misli, brate. Ja mislim da... Čekaj. Ne znam, ako setim, ukucat ću posle. Ja nemam pojma ni ja. Imao sam u planu za ovaj On možda misli na onog bre, onu vevericu. Ne ono veverica, nego šta je ono, ne mogu setim. klip da vam snimim lokacije gde su bile sve te igraone, ali mislim da nema pointe. Čak sam hteo da napravim intervju sa ljudima sa kojima sam zaista to igrao. Znači, To je bilo da cool, dovedem brate. Brazile i ko je tad bio u toj priči, to bi bio ali content. gde sad da ih cijam za to. Znači, Sony, ma kakvi, to kad sam video, zaboravio sam odmah arkadne mašine, bre, kakvi kurac, brate, nema šanse, ono. To je, kažem, negde 99. godina posle bombardovanja, kad smo krenuli da se oporavljamo malo psihički. Tad su igraone prštale, bro. 2001. je došao Sony PlayStation 2. Mislim, u suštini bio je Fat Boy. Pazi ga. Ja ga nisam vidio do 2000 koje, 6. 7. isto to, samo sa utegnutom grafikom, malo ono jače, znaš. Šta jače, brate, PlayStation 2. Igrao sam prvi put... ovaj bre, San Andreas. Evo ga, PlayStation 2, pa zatim Need for Speed, brate. Pa Punisher. Pa Manhunt. Ju, brate, nemoj sad da nabrajam igrice koje su bile na PlayStation 2. Jao, pa one tuče, kako se biš zove? Ma, svi koji su igrali znaju, brate, nema šta je. Onda je bilo, sećam se, iznajmljivanje Sony Da, Getsa, sećam se ja toga. PlayStation da doneseš kući da povežeš sa Da, TV-om, da. jedno smo to i uradili. Usrali smo se pazi, ceo dan. Znači. Najjače vreme, znači povežeš PlayStation, a da, i to vreme, ako sećam neko, nije bio Cartoon Network, u stvari jeste Cartoon Network, Cartoon Network, kako se zove onaj lik s onim kolima? 8-ball car, Cartoon. Evo ga, brate, najjače doba, znači ujutru, crtači, Cartoon Network, posle iznajmiš Sony i rokaš do uveče, brate, i onda gledaš i dalje ove old school crtači. Znači, oči ovolike. Da, brate. Iznajmili smo ga na 24 sata. Nema da ustaješ, da prođe brate. minut da se ne koristi Sony od toga što smo platili, ma nema šanse. Bukvalno. Posle je došao PlayStation 2 u igraonama, pa smo malo uporedo i ovo i ono. Sećam se da sam imao jako velikog problema što ni tad nisam znao engleski, ne znam ga ni danas. Meni ovo nije jasno. Čuo sam isto da onaj bre, kako se zove onaj retardirani youtuber. Simi. Braz, tebi je posao online, ti živiš od toga, druže. Ti ne znaš engleski u 21. veku, pa kako igraš Ja sam... Ne ja, brate, neću da kažem ja, pošto kao ispada, ja sam kao neki pametan kurac. Većina ljudi je naučila engleski kroz igrice i kroz filmove slučajno, brate. Znači imao si ne znam koliko godina da naučiš. Ja sam naučio u 5. razredu engleski, brate. Čak i u to vreme, ono. I francuski, i nemački. Samo što sam gledao Cartoon Network. Cartoon Network i mislim da je bio još jedan MTV i Boomerang, ja mislim, tako nešto. Sam znao kako da Ma ide, brate, ti si odem na new game, kako da izaberem lika. Lik ne kapira priču uopšte, znači gleda slike u prevodu, što je jako retardirano, a da voliš gaming. Ne znam šta piše, meni kao da igram recimo, na japanskom, igru koju brate. su proizveli Egipćani, oni drevni Egipćani, razumeš? Znači ne znam šta piše, to su za mene hieroglifi. Jedva da sam tad znao latinicu, a kamoli engleski jezik. No lifer zaustao u razvoju. Confirmed. Duš engleski jezik učimo 3. razreda, ali i dan danas ga ne znam.
tek 2 godine kasnije, 2003. ja saznam šta je zapravo PC igraona kad se to raširilo. I to je recimo, ja sam tad bio koji više 7. razred. Čekaj, seća neko ovoga? LAN party Halo Cats. Evo ga, brate. Kako je... A njima nisu ni bile ovi monitori. Ovako nešto je bilo. Halo Cats. Warcraft. Ne. Kako se biš zove deo? Frozen Throne, ne. Warcraft 3 je, mislim. LAN party. Brate, evo ga. To je to. To je to, brate. Dobri South Park smo gledali tad, koliko je bilo moćno. Samo mi smo imali ove monitore, mi smo imali ove ovakve, bile Samsung. Ovakve ili one Samsung sive, ako neko seća. To je to, brate. A da, i CS 1.5. Evo ga, s ovim menijem. Ja, brate. Da, čak nekad se dešavalo da ovdje ima bonus igrice. Imao je Ricochet, imao je onaj, kako se zove, Team Fortress mi se zove, Cats i još jedna igra se mogu setiti. Ali, brate, ovo je bilo OG. Ovako, bukvalno. Good old times, brate. Look, koliko su bili happy likovi, brate. Tad sam se prvi put susreo sa PC-em kao platformom za igranje i tad sam zaboravio na sve drugo. Znači, od 2003. do dana današnjeg koristim samo i isključivo PC za gaming. I neću da ga menjam. Realno. Živjela piraterija. Ovaj klip je bio posvećen gamingu pre PC-a. Aha, okej. I ovaj klip sam snimio i zbog vas, to jest zbog keša, ali i zbog sebe. Koliko ima pregleda? Zato što hoću da ovo bude kao neki spomenik nekadašnjem gamingu. Spomenik. Brate, mogu onda da snimi i lokacije i intervju sa ljudima i tako to. Ali dobro, ne vezi, dovoljno ovako. Šta kažu Borazir u komentarima? Ma da, dobar klip, ali volio bi da je na primjer bacio tako još neke stvari. Ne mogu da mu lajkujem, da sam ušao kao guest. Ali da, to bi bilo to. Vjerojatno ću sad gledam, čekaj, da li ima nastavak za PC? Ovo su telefoni. Kako je nastao Lifer? No Lifer? Ništa, sljedeći klip ćemo da vidimo šta će da bude da ovdje nešto.